Poštovani gledalci, dobroveče. Moje ime je Dragan Rakonjac, mi nastavljamo sa našom pričom koju smo započeli prošle nedelje, a to je priča o jednoj mladoj ženi, Nataši Kazić, koja je sa 14 godina došla u Ameriku, sa 20 se udala, 24 razvela, da bi kasnije, posle nekog izvesnog vremena, imala još jedan brak, brak kakav bi mnoge naše gledateljke iz Srbije poželele. To je bio brak sa jednim multimilionerom, čovekom koji je zaista imao mnogo, mnogo para. Ali Nataša Kazić se tome, u tom braku zaista nije osjećala srećno i ona je rešila da čak i taj brak napusti. Mada je, kako je meni rekla u priči, njen muž bio siguran da ona njega nikada neće napustiti na osnovu onoga šta on njoj sve pruža. Međutim, Nataša nije bila srećna u tom braku, ona je želela da sama stvori svoj život i da bude svoj gospodar. Pa ovaj današnji intervju ja sam napravio pre izvesnog vremena. Da bi došlo do intervjua, morao sam da ustanem u 5 sati ujutru kako bi zatekao Natašu u njenom kafiću Wild Strawberry, koji se nalazi u ekskluzivnom delu Los Angelesa, dok ona priprema hranu za kafić koji, eto, već 3 godine veoma uspešno vodi. Jer ne dam više ništa da mi priđe. Bilo to negativne emocije, negativne riječi, negativna djela. Ništa. Ja sam gospodar mene. Ja upravljam, vozim. Ovo je moj životni put. Ja sam vozač. Negativnost? Ništa. Ništa. Da. Kaže mi, ti dok si, znači, bila u braku sa prvim suprugom, malo si dobila na težini i da. To si rešila da skineš. Na koji način? Odmah kad sam posle porođaja ćerke Milene, gledala sam baš na televiziji, videla sam gospodin jedan pokazuje, bio je na Oprah show i radio na kickboxing, Billy Blanks. I sad je ono, toliko mi je to bilo interesantno jer sam porasla sam u Crnu Goru gdje su, znači, među svojom braćom koji su se non stop su se nešto, bili su se, tukli su se, onda su i mene sučili kako da se tučem, a otac sam se non stop na se i vodi gledam one Bruce Lee filmom. Znači, to nam je tako iz djetinjstva ostalo u nama. I onda kad sam ja to videla, znači, rekao, ja to hoću. Ali gdje ću ja ovo lika, kako ću ja to da radim? I znači, odmah dok sam ja, znači, mogla da ostavim malu kuću, ja sam, znači, otišla sam u teretanu i počela sam, našla sam tu neku vrstu toga kickboxinga kroz fitness i počela sam to da radim. Toliko mi je to dalo neku snagu. Da sam otkrila sam kao taj neki dio sebe što nisam ni znala da imam. I znači, malo po malo, ja sam to radila svaki dan, ali sam radila ja to 2 puta na dan. Jedan put ujutro, jedan put na večer. Da je toka mi je bila toliko želja. I da je vaga, znači, za 6 mjeseci ja sam izgubila stopanje. Da, ali i onda kad sam, znači, dobila sam i pažnju i sve, i onda sam pronašla dosta tih stvari o sebi što nisam znala kroz sve to. I onda sam se okrenula, rekao sam, znaš šta, neću nikad više tu da se vratim. Aj sad ćemo da pronađemo zašto i kako. I onda sam počela sam da učim o ishrani. Znači, u prirodnoj, na prirodnoj bazi, kako da se čovjek se hrani i u svemu tome. I znači, to me uputilo me u da sam počela s time da se bavim. Postala sam, ne znam kako se kaže na naš, dobar trener i postala sam holistic nutritionist. I tako da sam radila sam baš sa velikom masom naroda i pomogla sam baš dosta, većinom ženama. Pomogla sam im ne samo fizički, nego i mentalno i psihički za bolje. I tako baš mi je to bilo. Malo razlika u položaju žene ovdje u Americi i položaju žene u Crnoj Gori i Srbiji, recimo. Pa dobro, nisam ja opet tamo malo duže vremena, ali ovdje baš ovdje, što kažu, country of the free, jeste, ovdje stvarno imamo slobodu. Imamo slobodu da možeš da budeš ono što te Bog stvori. Možeš. I kao žena i kao čovjek možeš da budeš. Nisi toliko puno ograničen kao tamo što jesi. Zato što je manja sredina, tradicija. Znači, potpuno je drugče, velika, ogromna razlika.
Kaži mi, to treniranje kickboksa, dokle je to dostiglo? Da li si ti kasnije počela da treniraš neke druge ljude? Pa, zato što mi je toliko bilo mi je, kažem ti, ono, baš mi je bilo to u krvi da sam obožavala to i počela sam da treniram ono kao fitness ono instruktor u teretanama i onda posle ne znam kako je to došlo do mene u na bazi tamo kako se kaže u američku vojsku u Camp Pendletonu. Onda su me pitali da budem trener, trebala sam nekoga da zamijenim, ne sjećam se baš, ujutro nešto na njihove te treninge u 5 sati ujutro. Svako jutro je bilo po oko 100 marinaca i da ih treniram kao physical training. I onda prvi put, znači tamo sam otišla, radila sam taj trening sa njima i znači onda posle nekoliko dana zvali su me ti njihovi surgeons, rekla sam hoćemo Natašu non stop da ih trenira. Tako da sam ja, znači, morala sam da idem na bazi nekoliko puta nedeljno da ih treniram. Bilo to unutra, bilo je u nekoj sali i bilo je većinom vani, bilo je na polju nekom. Tako da je bilo baš interesantno. Bilo ja, gdje sam bila 230 pani i sad sam se smanjila, znači, u pola i ja sve ove momke, znači 100 momaka, što god ja kažem, oni rade. Jesmem. Rekao, dobro, ovo je fino. Kažem, da bi bilo kasnije nekih celebrity, si bi nešto? Pa da, bilo je, to mi je bio cilj. To mi je baš bio onaj, znaš, uvijek svako ima svoj neki cilj, svaki neki san i uvijek misliš da ne možeš. Ali, samo sam to baš... da hoću da dođem do toga najviše što mogu u toj karijeri. Tako da sam, znači, jedan dan sam, znači, sjela sam, zvala sam okolo gdje ja mogu to da postignem to sve što ja hoću. I tako da sam, to je slučajno naišlo da sam dobila sam posao u taj jedan od 5 zvjezdica hotel u Monarch Beach u Kaliforniji. I tu sam, znači, kako da kažem, da ne kažem, snašla sam se, ali znala sam opet šta radim. Počela sam da predajem časove tu i postala sam i personal trainer i onda su mi, tražili su mi da budem, da vodim sve to, managing da radim. I tako da je sve to kroz moje ruke prošlo. Svaki celebrity je prošao kod mene. Trenirala sam ih sve, znači, sve one rich and famous, sve su, znači, kod mene su bile. Tako da... tamo sam, koliko sam radila, nešto sam dugo, 5 godina sam radila sa njima, a dosta sam toga radila, znači, za samu sebe. Tako da sam radila sam po cijeli dan, od 6 sati ujutro do neđe 9 sati na večer u treningu. Tako da baš mi je bilo, obožavala sam to. Znači, to je bilo i trening učiti predavati o ishrani, predavanje kickboksinga, onda sam svoje neke časove što sam napravila, svoje neke workouts, to je bilo isto, znači, u formi nekoga plesa i tako. Može li kažeš neko ime od tih celebrities? Može, bila je Julia Roberts, Alicia Silverstone, čekaj da se sjetim još koji je još bio, Mandy Moore, Arnold Schwarzenegger je jedan bio od gosti, non stop on je gostova tamo, bio je dobar prijatelj sa gazdom, tako da sam sa njim dosta sam se više zezala nego što smo radili. Njemu je samo uvijek trebala neka pomoć, njemu niko treba da ga trenira, ali tako da, znači, dobri prijatelji Donald Trumpa, radila sam sa njima baš dugo, jer su skoro praktično su živjeli u hotelu, tako da, znači, sa ovima drugima, što nisam radila sa njima, znači, bilo ih je, znači, baš ona masa, da sam bila u nekome kontaktu sa njima, tako. Znači, ti si živjela nekakav američki san. Da. Ali, pored svega toga, ti si rešila da opet to nešto promeniš. Da. Znači, taj bajni život sa tim bogatim Amerikancem i sa country klubovima, putovanjima, kruzovima i svega toga, ti si rešila šta, ponovno da kuraš. Znaš šta, ja sam, volim da sam u toj nekome balancu, da živim u balancu nekome. Volim, to je sve fino, sve je to fino. Ali kad čovjek izgubi sam sebe u svemu tome, to nije dobro. Znači, izgubiš cijelu svrhu života.
I ja sam se opet našla sam u sebi da sam se izgubila u svemu tome, u tome materializmu. Tu bila kao jedna barbika, lutka koju svi maze, paze. Da, ali živjela sam u njegovoj sjenci nekako. Ja sam ja naučila sam puno, nisam ja išla po toliko puno po tome country clubu, ja sam htjela da budem uz njega. Na koji god on imao neki deal ili neki meeting, ja sam htjela da budem. On je rekao, ne, žene ne idu tu. Preko, ja ću da budem prva žena, ja ću da se spremim, da sjedim i samo da gledam. Znači da ti bolje izgledaš, ne ja, nego ti. I tako da malo po malo mene mozak isto ko neki sunđer, samo upio. Znači kad ti staviš samoga sebe u takvu neku sredinu, postaneš i ti takav. Razmišljanje ti potpuno bude drugče. I tako da sam ja sam samu sebe stavila u takvu sredinu i da sam se ja razvila potpuno na drugi način. I tako onda sam se i ja našla sam, kako ti kažem, kad sam osjetila da nisam više bila u taj balans, da sam izgubila samu sebe, da sam se opet zanela u taj neki materijalizam. Nije mi odgovaralo. Znači, ti si rješila da promeniš tu celu priču, videla si da vukovi ne znaju šta rade, da si htjela i ti da postaneš vuk. Pa da, htjela sam. Znači, ako može on da napravi pari, ako može da se bavi biznesom, što ne bi ti. Pa naravno. Zato što je to većinom bio krug, da kažem, muškoga svijeta. Potpuno je drugi svijet. Potpuno drugi svijet. A ti, kao žena, ako misliš da možeš da igraš ovu našu igru, onda moraš da budeš, nema tu plakanje, nema tu, znači, moraš da igraš igru. I tako je i bilo. Znači, onda, on je, što kaže, on je bio učitelj, ja sam bila učenika. Kad tad taj učenik stigne i učitelja. I onda je tek postali smo više biznis partneri, da se izgubila se ona relacija što smo imali kao muž i žena. Da. I tako, došlo je to vrijeme da morali smo, znači, da svako ide na svoj put. A dok si bila sa njim, ti si upoznala jako puno imućnih i bogatih ljudi ovdje u Americi. Ljudi koji bukvalno vladaju svetom. Baš jesam, baš stvarno neke jake ličnosti, što su imali, znači što su bili ljudi koji su osnovali i stvorili prvo, recimo, prvi production company, a prvi hotel u Las Vegasu. Znači, to su ljudi koji su, znači, sad su oko 80 i nekoliko godina, ali koji su prošli sve, koji imaju to životno iskustvo. I to ti je bila moja sredina, okolina. I od tih ljudi, ja sam slušala njihove priče, njihove iskustva i učila od njih. Uh-huh. I kad ste se razdvojili, ti si rešila da kreneš neki svoj biznis? Kad smo se razdvojili, rekla sam, zato što sam ja uložila dosta moga vremena i novca u nekoliko tih firmi što smo mi radili zajedno. I pošto je to, kad smo mi odlučili da ide svako svome putu, zato što mislim, ovo su stvari što se dešavaju zato što si žena, ti nemaš riječi. Njih dvojica, kao na primjer on i jedan taj njegov prijatelj što je bio CEO of the company, on je samo njemu rekao, samo je skinije sa te pozicije. I šta ću ja, da se borim s tim? Ne. Da idem po sudovima, da se borim? Ne. Znači, ok, sve je to pozitivno, sve je to fino. Nije to lako, ali sve je to pozitivno, sve je to fino. Ok, idemo ovako, Nataša, od sad, sve što radiš, pa da je ne znam što, ti ćeš da budeš gazda. Ti ćeš da vladaš i kontrolišeš tvoju sudbinu. Pa da je ne znam što. I tako da sam ja, mislila sam šta ću, zato što sam ja vidjela sam u sebe, hoću sve, hoću ja mogu sve, hoću da postignem sve. Hoću ja da imam najveću firmu, hoću ja ovo, hoću ono, pa mogla bi to. I onda sam rekla, ajde malo uspori, Nataš. Uspori malo, razmisli malo, gdje si krenula, smiri se. I tako da, htjela sam opet da nađem to, tu jačinu, toga Boga što me stvorio. Zašto si me stvorio? Ajde da iskoristim te talente što si mi dao. I onda sam odlučila da pođem, zato što sam se bavila s tim dugo godina. Sa tom ishranom. Znam ja šta to radi. Znam šta post radi. Odlučila sam da idem na post.
samo na vodu da idem na 40 dana. Ne samo zbog fizički da budem čista psihički, mentalno i najveća stvar duhovno. To mi je strašno, strašno bitno. Jer i samo sa toga nivoa znam da ću napraviti pravu odluku. Pa da je ne znam što. I tako, kroz taj post koji je trajao 40 dana neđe, ja mislim negde tu oko druge nedelje, tako nešto da znači, znači samo ti se vrata ti se otvaraju. Rađaju se ideja. Znači otvara se, vrata ti se otvaraju i ti se misliš, odakle sad ovo, odakle sad ovo? Znači, evo ti, lokacija, u taj i taj grad ćeš da uradiš to, otvaraš restoran. Ja restoran, da ja radim u restoran. Ja koja nisam bila u kuhinju možda 15 godina, nemam ni pojme, ne znam šta da radim. Ja, kako ću ja da skinem moje nokte, pa moram ja da čistim? Ja sam znači to sa nekim mojim prijateljima, znači podijelila sam to, a mislim da ću da otvorim kafić. Oni mi kažu, kafić ti da otvoriš? Rekao, da, znam ja da radim, mogu ja da radim. Pa, jel ti znaš koliko tu ima posla oko toga? Rekao, pa znam, ali ja ću da primim ljude, pa će ljudi drugi će da rade za mene. Tako sam ja mislila. Neću ja to da radim, znači ja ću samo da budem gazdarica. Da, tako sam ja mislila to. Ali dobro, sve je to okej, okay, znači za dva mjeseca našla sam i lokaciju u najgoru krizu, u najgoru ekonomiju kad je bilo 2000, tu krajem 2010. početkom 2011. Na ovu ovdje lokaciju, ovo je lokacija ovdje, znači potpuno je zabačeno. Ovdje niko ne zna da smo ovdje, tu nema, znači niti se vidimo sa glavnog autoputa, niti je ovo neki shopping centar gdje imaš ljudi da znaju da su ovdje, ovo su većinom kancelarije. I ovaj moj, znači što sam ga, platila sam ga samo da mi analizira ovu okolinu, sredinu ovdje, da vidim je mi to pametno da uradim ili nije. I on je mene rekao, Nataša kaže, ovo ti nije dobra lokacija i ja ti preporučujem da ne ideš u ovaj biznes. I navrlo 2-3 dana, on mene zove, kaže što si odlučila? Ja rekao, Greg, kažem, ja se izvinjavam, a rekao, ja sam ugovor potpisala sam. Kaže, potpisala si ga, koliko godina, znači počeli smo znači oko toga. I kaže on, želim ti sve najbolje, želim ti puno sreće. Joj, rekao, svi su negativni, zašto je svako negativan? Znači sve komšije ovdje što su dolazili, zato što niko nije mogao da opstane ovdje. A znači, a idemo u najgoru ekonomiju, a svako me gleda, evo sad neka došla iz Newporta, neka žena misli da ona može, znaš. I ja sve, onda se vratim se kući, suzim i idem i kažem, zašto je narod toliko negativan? Znači, baš mi je bilo ono teško, zašto je tako svako negativno, zašto negativno? Ja sam rekla, znaš šta, sad ću ja ovu svu negativnost nekako da okrenem na pozitivno. I onda sam, znači, rekao, znaš šta, sad ću ja svakome da dokažem, samo i sebi prvo. Hoću ja sama da sam svoj gazda, pa neka je to neki kafić. Pa šta ako moram da isprljam ruke i da pečem i da mesim? Tako da sam krenula sam ja u tome, nisam imala pojma o tome biznesu. Ali znala sam kako da nađem sve odgovore za to. Otišla sam u najbolje kafiće u Los Angelesu, San Diego, koji su bili najpopularniji. I ja sam otišla kod gazde odmah. Rekla sam, znaš šta, ja otvaram kafić, nemam pojma što radim, hoćete mi pomoći? I znaš šta, narod je toliko prijatan da su rekli, naravno, šta treba. Tako da oni su mene dolazili ovdje na lokaciju i rekli su mi, pa trebaš to tu da staviš, pa pomjeri ovo tu, pa tako da ti bude lakše kad budete iznosili to, ovo, ono, znaš. I dali su mi, znači, sve kontakte, koga trebam da zovnem, kako da napravim taj menu, koliko znači da stavim na menu, kad da ga povećam, kako, znači, sve živo. Znači, u toku dva mjeseca ja sam i branding sam napravila i ovaj dekor potpuno je drugčiji. Znači, sve sam to napravila, što da morala sam da budem opet u neki taj budžet što sam imala, znaš. Ali, moralo je sve da ide u kafiću. A i onda nije bilo, hoćeš uspjeti ili neći, ja sam morala da uspijem. Znači, kod mene, znači, nema no, ili da ne mogu, ili da neću. Znači, morala sam te riječi potpuno da izbacim. Znači, kao da ne postoje. Znači, uradit ćeš sve ono što moraš da uradiš. I moraš.
Kad počinje radni dan u tvom kafiću? Pa, počinje radni, za mene počinje oko 3 sata, 3 i po ujutro. Da. I onda ide, znači, pošto radim, znači, ovaj... Ti kuvaš uglavnom sve? Ja pripremim sve, da, ispečem sve ujutro. Onda radnici dođu oko 7 i po sati ujutro. Oni, znači, preuzmu, onda ja sad ovo, već smo 3,5 godine ovde, znači sad mogu, na primjer, samo to pripremim ujutro i onda ja idem dalje, imam slobodnog vremena. Ali u početku morala sam da radim baš 24 sata, 7 dana 24 sata. Ali obožavam ga, mislila sam da neću ja to da radim, mislila sam da neću ja ruke da prljam. Ja obožavam, znači, uživam u samo tome, uživam u samo tome. Tako da, djeca su mi tu, djeca rade sa mnom. To mi je isto jedno veliko bogatstvo da su oni tu da gledaju svaki pokret. Moja Milena, 14 godina, ona vodi biznis za mene. Ja sam otišla u Crnu Goru na odmor, preko telefona pogledam na kameru, sve okej, ali ona vodi sve. E sad kaži ti meni, šta je tebi dalo snagu da sve to što si imala ostaviš iza sebe i da započneš neki svoj život? Što mi je dalo snagu? Jedna riječ, Bog. Kako god mi hoćemo da zovnemo tu silu, tu jačinu, tu moć, svako zna za tu riječ Bog. To je za mene Bog. Daj mi tu snagu, svakodnevnu snagu. Znači da možemo, mi smo napravljeni, kako se kaže, ja samo to na engleski znam reći, što piše u Bibliji, I made you in my image and my likeness. To ako čovjek shvati kakvu mi moć imamo, kako nam je moć dao, znači, možeš da uradiš sve što god hoćeš, ali sve je tu, sve je tu. Moja svrha života je da savladam samu sebe, jer sam shvatila da van mene, nema ništa van mene, sve je u meni, svi odgovori, sve živo, sve je u tebi, a to što je u meni, to je, znači, mi smo duhovna bića, mi smo jedan duh koji smo samo u ljudsko tijelo. Da li ti misliš da postoji američki san? Ti si živjela taj američki san. A da li je to što si ti želela i američki san nešto sasvim treće? Pa sve zavisi što čovjek misli da je taj američki san. Za mene, moj američki san, znači da sam ja, da mogu da budem šta god hoću. A mene ova država to daje mi tu slobodu da mogu. Ja gledam kad se vratim kući, tamo stvarno ne možeš. Ne možeš tamo da se mrdneš baš toliko puno. Mislim, možeš i ne možeš, ali nemaš ko ovde. Znači, ja mogu sad otići, znači, evo, sad sam krenula da se bavim sa nekretninama. Znači, otišla sam, završila sam školu i za mjesec dana ja mogu moju licencu da dobijem. Ajde, ti to tako možeš na brzinu da uradiš. I sad gde možeš? Ne možeš. Znači, ovde stvarno, što ti god srce poželi, možeš, ako ti hoćeš, jer ti niko drugi, neće ti niko drugi ništa uraditi. Ne oslanjati se na nikoga, ne očekivati neku pomoć od nekoga, moraš sam. A kaži mi, da li ti pomažeš naše ljude i da li ih savjetuješ šta da rade kad neko dođe mlad ovde u Ameriku? Pa naravno, ako dođu i pitaju me, naravno. Tu sam, znači, opet kažem, svrha života isto, da pomognemo jednome drugome, život, da. To ti je život. Ti si, kad se desilo ove poplove u Srbiji, Crnoj Gori i Bosni, organizovala ovde jedno humanitarno veče i... Da, da. To smo, znači, kad smo čuli za to, baš nemaš, znači, toliko si daleko, ne možeš kao jedna osoba ništa, ne možeš da pružiš, a bi da pomogneš i žao ti, a ne možeš ništa. I tako da smo odlučili smo, ja i jedne moje dvije prijateljice, zato što se to tako sa brzinom se sve desilo, da smo htjeli to brzinom i da napravimo, znači da pošaljemo to što pre. I tako napravili smo jedno veče da je bilo fenomenalno, baš i to je većinom bilo su dosta našeg društva, prijatelji odavde iz Newporta što su stvarno došli da podrže. I skupili smo, mislim, za tako kratko vrijeme, skupili smo dobro i bilo nas je ovde oko 70 do 100 ljudi. Tako da je bilo je pozitivno. Kažem, opet, to je jedna najmanja stvar što smo mogli da uradimo. Tako.
Nataša Kazić je ove godine dobila jedno veliko priznanje u Orange Countyju, a to je da je ona najbolja biznis žena u Orange Countyju. To je veliki deo Los Angelesa i to je zaista veliko priznanje jer Nataša je otvorila kafić u mestu koje baš i nije tako popularno, razradila ga i taj kafić zaista sada ima dosta dobru posetu, među kojima veoma često ovde navrati i Kobe Bryant, pored još nekih drugih košarkaša iz Lakersa, a i mnogi bogati ljudi obilaze ovo mesto, tako da se veoma često ispred kafića mogu videti parkirani i Lamborghini, i Porsche, i Ferrari.